Broj korisnika usluga narodne kuhinje neprekidno se povećava, kaže Milan Skoko, sekretar Crvenog krsta u čijem okrilju kuhinja radi, i naglašava da pored onih socijalno ugroženih koji koriste svakodnevno usluge narodne kuhinje, Crveni krst pruža i druge vrste pomoći. Kad govorimo o narodnoj kuhinji, zaista je podatak impresivan o broju onih koji koriste narodnu kuhinju. Ukupno ima 645 korisnika narodne kuhinje, 595 ovi koji svakodnevno dolaze i oni koji dobiju lanš pakete, a korisnici narodne kuhinje iz nekih razloga ne mogu da uzime redovno hranu i tako dalje. Broj je sve veći, svakog dana ljudi dolaze, prosto me plaši ta činjenica kako ćemo to sve izdržati, kako ćemo odgovoriti na ovaj izazov. Očigledno je teška situacija i narod mora da se bori i da opstane. Dalje, kad govorimo o narodnoj kuhinji, treba istaći da smo podelili u zadnjih 20 dana 270 paketa hrane, 41 paket higijenski, dvoja invalidska kolica, dve šetalice, četiri dušeka, 20 ćebadi, 200 kg polovne garderobe. Činimo napore da olakšamo ljudsku patnju. Nažalost, izazovi su veliki, svakog dana sve više onih koji dolaze i traže pomoć.